ta prva uvodna kola su i najteža kola. Prvo poluvreme i sami ste vidjeli, imali smo inicijativu, imali smo šanse, dali smo ta dva gola. U drugom poluvremenu je sledio neki pad, ne znam ni ja iz kog razloga, ali uglavnom kažem, ta prva kola su najteža kola, bitna su tri boda, da li je to 1-0 ili 7-0, to loše nije. Pa tako očekuje nas Babušnica. U principu spremamo se, prvo imamo trening u sredu, pa o tom potom, daleko je nedelja, treba živjeti sutrašnjim danom i tako je.